Projekat podrška mladim Romima na putu ka samozapošljavanju realizuje se u okviru programa Vlade Republike Srbije za unapređenje statusa Roma u našem društvu. Projekat su pokrenula Udruženje Mreže iz Niša i Oprero Malen iz Pirota. Finansira se preko Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Prva obuka za mlade Rome o samozapošljavanju održana je u Pirotu. Mi ćemo prvo imati obuke o preduzetništvu, šta znači preduzetništvo, koje su administracije koje svaki preduzetnik treba da ispuni. Onda radit ćemo na definisanju poslovnih ideja i na obučavanju za izradu biznis planova. Znači, polaznici bi trebali sami da nauče kako da napišu biznis plan i krajnji cilj je da se što više iskoriste podsticajna sredstva od strane Nacionalne službe za zapošljavanje ili drugih donatora. Obuci je prisustvovalo 20-ak mladih Roma iz našeg grada. Tigor u Bući sam radila godinu dana, onda sam prekinula. Inače, majka mi je frizerka, brat mi je frizer i time se bavim i ja. I posle obuke hoćeš krenuti u neki svoj biznis? Šminker, frizer i sve ostalo što spada u lepotu. Ova obuka mi znači da dođem do bržeg zapošljenja. Pretpostavljam da će da pomogne nešto u nekom zapošljavanju. A koji bi posao hteo da radiš sutra, recimo, nešto da sam pokreneš neki biznis? Sam da pokrenem biznis. Pa nisam razmišljao o tome. Još. Ovo je prva u nizu ovakvih obuka. Programom će biti obuhvaćeni Niš, Leskovac i još neki gradovi u Srbiji.